Bitte. Boš keter. Te ostaju. O nie. Ide bre. Ide bre. Boj prank ljudi, ali bez najav. Ide jo. Boj sam se šutio. Koji prank ljudi? Gde si ostavio loptu? Koju? Basketa? Da. I ljudi, ovo je bio još jedan prank na mom kanalu, ako niste videli. Sorry. To ti je smešno. Ali je glupo. I ljudi, ko tako je pao tu jo. I ljudi, ako niste videli, ako sam ga prankom uhodila, sam se malo pokojna, kjevo. Svega vata. Izvinit. Idi. Izvinit. Moj sad. I ljudi, to je bilo to. Od ove epizode ja se nadam da sam živao jako jasno. Stavite like, share, subscribe, mislim, znači, pišete pozdrav!